Dobar dan, dragi moji. Pre nego što započnemo sada već čuveni čas svoj javni u prirodi, ja moram da vam prenesem jednu narodnu izreku, mnogo mi se sviđa, zvuči zanimljivo, da ne kažem simpatično, a glasi: ko u svačije zdravlje pije, svoje ubije. Meni zaista zvuči kao istina. Počinje čas. Kažite mi ovako, kakvo je vaše znanje, pošto kažete literatura, ovo, ono, bolnice ranije, da. Kakvo je vaše znanje o zdravlju? Pošto mi sad ispitujemo šta naš narod zna o nekim osnovama. Znači, ono, opšta kultura, pa što se tiče opšte kulture, zdravlja. Mislim, neki prosek uvek. Dobro, ajde prosek, da probamo. Ne volim da se stvara, recite mi, pitajte me. Evo, mi smo sa televizije Doktor, emisija Zdravstveni azbučnik, upravo to anketiramo ljude. Vi izaberite na koje ćete slovo da bude pitanje. Evo, kažite mi. Evo, slovo T. Ajde da vidimo šta je na T. Na slovo T za vas zdravstveno, lako zdravstveno pitanje glasi. Ovo je više zanimljivost, ovo vam ne sme biti teško. Jel imate decu? Da. Onda ćete verovatno znati težina. Ali čija težina? Koliko je prosečno teška beba kad se rodi? Recimo, to ljudi nemaju predstavu uopšte. Uglavnom, da. Ajde da naučimo nešto, gledalci možda koji nemaju decu više nego ove koji imaju decu. Ako vam kažem da moj brat se rodio sa 5,5 kilograma, ja sa 4,5, onda nisam... u proseku. Nisam u proseku, nego daleko, mislim, iznad proseka. Moj sin 4,200, prosek je recimo 3,200 do 3,5, 3 do 3,5, ne znam. Dobro, ušli ste u taj zamišljeni od 2,700 do 4. Čak zdravstvena organizacija kaže da je 3,2. To su oni otprilike tačno presekli. A ja sam rekla 3,2. Ne, vi ste tačno odgovorili, nego ja sad samo da dopunim za naše gledalce. A znate slučajno koji je svetski rekord u težini bebe? Svetski? Da li ste čuli slučajno, videli? Pa ja sam nešto čula, čak se rodila neka beba koja može u školu, šalim se. Otprilike. Otprilike možda i 8 kilograma i 6 kilograma i tako. Nećete verovati, 10,2 kilograma imala. To mi je promaklo, čudi, ali jesu. U jednom italijanskom gradu, davno je to bilo, još 1955. E pa zato mi je promaklo. To je mnogo davno, to je baš ono istorijski podatak. 10,2 dečak u gradu Aversa. Pa divno, tad sam imala 2 godine, tako da ne znam. Rodila ga je Carmelina Fedele, ljubi ga majka, ne znam kako se porodila, zaista. Drago mi je da sam to čula, znači imam neki novi podatak. Da, evo još da dopunim ovo, pa vas puštam da ne čeka drugarica. Znate koliko je... Dobro, znate koliko je. Sve jedno da ne čeka rođaka. Znate koliko je imala najmanja beba koja je preživjela? Nećete verovati. 500 grama. 6, 500. Još manje. Još manje. 229 grama. Očigledno sam izvuka pogrešno. Nema veze. I ja sam od onih koji sve znaju, ali... Evo, samo da dopunem. Evo, dosta toga ne znam, ali drago mi je da sam naučila. Mislite da je ovo bilo pogrešno slovo? Ajde, provamo drugo slovo onda. Ajde. Ajde, ja to ne gledam moje slovo, nego... Ajde da vidim, pošto... Kako mi se zalomi, tako bilo i na ispiti. Sad za... Čim biram, odmah... Izvukli ste, evo, u stvari da pokažem. Slovo R. Slovo R. Sad očekujem da zablistate. Šalim se, šta god da bude. Ali samo da dopunim dok otvaram. Znači, ta devojčica imala 229 grama i dužinu od 22 centimetra. Mala Emilija iz nemačkog grada Vitena. Palčica. Opet se vratismo u neke te faze natalne, odnosno prenatalne i ostale. Slovo R donosi pitanje o repu. Ima li čovjek u nekom trenutku života rep? U bilo kom trenutku, šta mislite? Da li ste to ikada čuli? Navodi me pitanje da odgovorim sa da. Dobro, jeste bilo sugestivno, upravo ste. I moje, a šta mislite kad? S obzirom da se na nikom, ni na kome od nas ne vidi ništa, znači kad bi to jedino moglo biti? Možda kad je kao fetus, ne? Malo pre fetusa, jako ste blizu. Koja ono beše faza pre fetusa? Embrion. U embrionu? Jeste. U embrionalnoj fazi, do 8. nedelje života. I kako se to izgubi? Imamo mali repić, imamo repić na kraju ovog... pršljena, zadnjeg ovog repnog pršljena praktično, imamo mali repić i on nestane još u toj embrionalnoj fazi pred ulazak u ovu fetusnu fazu, a posle smo fetus do rođenja. Znači,
samo tad imamo taj repić. Pa mislim, dobro je što nestane umeđu vremena. Apsolutno, apsolutno. Imamo ovako ovaj lep deo i radujemo se na neki drugi način, ne moramo da mašemo. Postoji mnogo načina da može da se pokaže radost. Ja se iskreno nadam da ste čuli par zanimljivih stvari od nas. Jesam, hvala vam puno. I da znate čisto, ako zapamtite, super, ako ne, nije važno. Nisam se baš pokazala, žao mi je. Ne, ovo je bilo sasvim. Ali mislim da su vam pitanja interesantna, ne svakidašnja. I da nisam... imala prilike da se upoznam i sad, ja drago mi je što sam to čula. Ali ste učestvovali u edukaciji naših gledalaca i drago mi je što smo imali nekog sa ovako lepim i čvrstim stavom. Sa 69 godina. I voljom. Zdrava, prava. Tako je, tako je. Hvala vam mnogo. Dobro, doviđenje. Doviđenje. Zato što se radi o zdravlju, zato sam ovo rekla inače. Sve okej. Svaka čast. Inače okej, ali naravno s plaže. Vi se odlično držite, svaka čast, samo htelite. Prijatno. Ćao, može televizija 3 minuta, dva pitanja, zdravstvena. Zdravstvena? Da, nema veze s koronom. Reci. Čista zabava. Reci. Može. Jeste nekakvi zdravstveni radnik ili nešto? Ne. Možete vi? Slobodno. Ali mora da... Možete da pomognete? Ne? Ne, imamo... On je nešto možda isfrustiran ovim lepim vremenom. Evo ovako. Televizija doktor. Dobro. Emisija Zdravstveni jazbučnik. Samo proveravamo opšte stvari. Da li se ljudi sećaju nekih stvari iz osnovne škole, časova i biologije? Dobro. Ili smo sve pozaboravljali i ne znamo ništa? Pa najvjerojatnije smo pozaboravljali. I ono, šta smo čuli tokom života o nekim bolestima, pa da vidimo, da proverimo da li se vi sećate. Recimo, izvucite jedno slovo, na to slovo će biti i pitanje. Evo, ja ću pročitam slovo C. Šta bi to moglo biti? Koja bolest ili anomalija ili deo tela? Ajde da vidimo. C kao... Sve kao celijakija. Nazdravlja ako si kinula dušo. Celijakija? Celijakija, da li ste čuli za celijakiju? Kako vam to zvuči? Nije neko egzotično seme, mada zvuči onako kao nekako. Nije seme. Moguće da je neka bolest očiju. Ne. Kako, na osnovu čega ste to pomislili? Ne znam, tako mi postoje neki lekovi koji idu na tu stranu. Ali... Jeste čuli za gluten? Gluten? Aha. Da, dobro. E, pa celijakija je naša trajna, to je trajni poremećaj našeg nepodnošenja glutena. Znači, to je jedna sistemska autoimuna bolest. Niste čuli? Dobro, ne u osnovnoj školi, ali možda ste čuli posljednjih godina, zapravo. Tada gluten niko nije ni spominjao, koliko se ja sećam. To je nešto krenulo u posljednjih 10 godina, ali tako? Pa sam pomislio, a celijakija je došla, stvarno ono što kažu, bolest modernog doba, mada u Srbiji. Inače, nije bolest modernog doba, otkrili su još u Grčkoj u drugom veku jedan grčki lekar je otkrio i primetio koji su simptomi i dijareje i sve ostalo i tako dalje. Znači, to je vezano sa glutenom? Znači, isključivo u vezi sa glutenom i sad šta se dešava? Ako mi uzimamo gluten i ne znamo, javlja se autoimuni odgovor našeg organizma i šta nam se tu kao posljedica dešava? Dešava se da dođe do loše apsorpcije hrane jer crevne resice poremetimo i tako dalje i tako dalje. U stvari, to je moguće da je bilo u Politikinom zabavniku skoro. Ako ne, sad to što vi meni pričate da je bio takav sličan tekst upravo o tome. E, znači, ali se niste setili. Ma, nema šanse, ko biste da se... Ajde, zapamtimo sad. Celijakija je vezana, to je u vezi isključivo sa glutenom. Znači, poremećaj kada ima više... Trajni poremećaj, to je autoimuna bolest. Autoimuna bolest. Na gluten. E, to je to. Nećemo više da vas zamaramo. Da neće on možda da izaći ovaj kotkić. Pa ne deluje mi tako. Zašto? Hvala vam. Hvala vama. Sve najbolje. Prijatno, također. Dobar dan, majko, može jedno zdravstveno pitanje lako? Može, odlično. Evo ovako ćemo da stanemo, da se imam vidi. Kad smo već na televiziji, što kažu. Dobro. Imate li veze sa zdravstvom, zdravljem, medicinom, bilo kakve? Ne, nisam iz te oblasti. Niste iz te oblasti, dobro. Koliko poznajete uopšte one opšte stvari? Pa ono, putem osnovnog obrazovanja i putem medija. To nam treba. Mi smo sa televizije Doktor. Emisija se zove Zdravstveni jazbučnik. Imamo ovde neka slova i neka pitanjica da proverimo šta se ko seća iz osnovne škole upravo. Nekad naletimo i na zdravstvene radnike
i onda ovaj stvarno neko iza blista. A sada da vidimo kako ćete vi, imamo još jedno pitanje, evo ja ću da ga izvučem, da vidim da li ste se susreli sa ovim pojmom na slovo H. Nam je ostao pojam, a pitanje za vas glasi. Pa nije ni lako, ni teško. Heterohromija na H. Ste čuli? To stanje, evo ja ću da pomognem, to stanje čini da izgledamo drugačije od ostalih ljudi. Dobro. Šta mislite, gde bi to moglo se dešao, ta heterohromija? Gde se pojavljuje na ljudskom telu? Ajde probamo da pogodimo, pa ćemo ovaj, doći do odgovora. Nema ono, nemojte da vas je blam nešto ili da se ustručavate. Jako je teško pitanje ovo, mislim, tako vam se zalomilo. Nije običajena, mislim, nije jako, ali nije običajena stvar da ljudi odmah znaju šta je heterohromija. Šta mislite? Kako vam zvuči ovo hromija? Da li ima veze sa bojom nekom? Hromija? Možda neki izgled kože, ne znam. Boja očiju, pitanje. Aha. Evo još malo pomoći. Ste slušali Davida Bowie-a svoje vremena? Ali sam dva različita oka, dobro. Nisam. Je li vam sad jasno o čemu pričamo? Pa možda, malo. Različita boja očiju. Dobro. Pošto pretpostavljam da ne znate ovaj, zašto dolazite do toga, da vam kažem, da čujete čisto, da znate u životu. Dobro. Kad smo već počeli o heterohromiji, da pričamo, da završimo, da stavimo tačku. Znači, do heterohromije. Svako od nas, evo pod pitanje. Šta mislite, sa kojom bojom, verovatno ste videli, sa kojom bojom se rodi 99% beba, bojom očiju? To su tamne. Pa dobro, ali koja je to boja? Tamne su jedne i druge, ali koja je boja? Uvažuju se sa tamnim očima, mislim. Sa plavim. Jel sa plavim? Pa dobro, tamno plavim očiju, dobro. Tu boju očiju određuje količina melanina. A melanin je pigment. Dobro. Koji daje boju i našoj kosi i našim očima. U zavisnosti od količine melanina u očima, one su svetlije ili tamnije. E, kada dođe do poremeća, znači ovaj iris koji prima tu boju, to dužica ili iris koji nam daje, jeste, kada dođe do poremeća, da kažem, u snabdevanju tim melaninom, usled raznoraznih razloga, mogu biti genetski, a mogu biti stečeni zbog nekih bolesti, e, onda, ja ovo sve zbog naših gledalaca ne bih vas zadržavao, ali da im završim da nauče nešto, ovo je hvala na strpljenju, ili zbog bolesti, ili genetika odredi da se nama dogodi isti taj poremećaj. Naša dva oka imaju različitu količinu melanina. U principu, to nije štetno po zdravlje, ne gubi se oštrina vida, jednostavno drugačije izgledamo od drugih. Što možda nekad imaju svoje prednosti, nekad ima. Hvala vam. Dečko nije zaspao, on je slušao i učio. Vidim, vidim, samo je klimao glavom. Hvala vam mnogo što ste učestvovali, prijatno. E, što bi bilo lepo da vi više pričate, a ja ništa da ne moram da kažem, jer bi to značilo da sve znate. No dobro, lepo je vreme, odmori u toku, svi smo pustili mozak negde, lelujamo. A ja ću samo na kraju da vam kažem, hvala vam u svakom slučaju što ste odvojili vreme za emisiju Zdravstveni azbučnik. Doviđenje, prijatno.